Zemlje Evropske unije suočene su sa problemom nedostatka finansijskih sredstava za plaćanje nabavke naoružanja, municije i vojne opreme za potrebe oružanih snaga Ukrajine. Rezervni fond Evropske unije osmišljen da nadoknadi troškove zamene oružja isporučenog Ukrajini ne može da zadovolji potrebe evropskih zemalja. O tome piše Politico. Ovaj fond je povećan sa 500 miliona na 1,5 milijardi evra, ali je i u sadašnjem obliku u stanju da pokrije samo 46% troškova koje su evropske zemlje napravile za vojnu pomoć Ukrajini. Očekivalo se da će Evropska unija moći da nadoknadi 85% troškova, kažu analitičari Politico.